Poštovani posetioci, dragi gosti, učesnici u programu, ljubitelji folklorne umetnosti, dobroveče i dobrodošli na 18. etnofestivalu kojeg već godinama veoma uspešno organizuje Srpsko kulturno društvo Sava iz Hrastnika. Trenuci, dani, nedelje i meseci gradili su i nizali godišnjice festivala i evo stigo smo već do 18. po redu. Večeras smo uprkos teškim vremenima za kulturu ipak sa vama i dugujemo zahvalnost svima koji su uložili sebe u ovo društvo, pomagali nas, podržavali i bili deo velike porodice društva Sava. Spoštovani gledalci, dragi obiskovalci in ljubitelji folklorne umetnosti, dober večer in dobrodošli na 18. etnofestivalu, ki ga že vrsto let več kot uspešno organizira Srpsko kulturno društvo Sava iz Hrastnika. Sama beseda etno govori o večjih zvrsteh glasbenih žanrov, ki kažejo na izvirno ljudsko glasbo določenega naroda ali podnebja. Tudi nocoj smo v goste povabili naše drage prijatelje, ki so se, čeprav v teh težkih časih, predvsem na kulturnem področju, odzvali na naše povabilo. Z velikim aplavzom pozdravimo vse naše nocojšnje udeležence. Folklorna skupina Svoboda Trbovlje. Srpsko kulturno humanitarno društvo Desanka Maksimović Celje. Plesna skupina Šekaja. Srpsko prosvetno društvo Nikola Tesla iz Postojne. Makedonsko kulturno društvo Sveti Ciril i Metod iz Kranja. Srpsko društvo Dr. Mladen Stojanović iz Velenja. I naravno naše domaćine festivala, Srpsko kulturno društvo Sava iz Hrastnika. Nocojšnji festival ne bi bil tako dobro organiziran brez naših sponzorjev, ki so nam kot vedno priskočili v pomoč in podprli festival. Občina Hrastnik, Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, Steklarna Hrastnik, Ministarstvo spoljnih poslova Srbije, Uprava za dijasporu i Srbe u regionu, Kokos bar, Kulturno-rekreacijski centar Hrastnik, Moda Trbovlje, Sendvičarna d.o.o. Za čudovito scenografijo se pa zahvaljujemo Radi Čamber. Veliko hvala vsem skupaj. Nocoj so med nami tudi prav posebni gostje. Prav toplo pozdravljam gospoda Blaža Rojka, koordinatorja Javnega sklada za kulturne dejavnosti za občine Hrastnik in Trbovlje. Gospoda Soniboja Knežaka, poslanca Državnega zbora Republike Slovenije, predstavnike občinske uprave, predstavnike javnih zavodov v občini Hrastnik, predstavnike vseh kulturnih društev, predstavnike Saveza srpskih društava Slovenije, v čije ime večeras sa nama sekretar Saveza, gospodin Dušan Jovanović, kao i predstavnike Saveza Srba Slovenije, predsjednika društva Vladimira Kokanovića. Saveza, izvinjavam se. I najem velik pozdrav za vse udeležence in obiskovalce. Naše večerašnje putovanje započet ćemo u Ozrenu, odakle nam dolazi i Srpsko prosvetno društvo Nikola Tesla iz Postojne. Ja kao folkloraš znam o kakvim se igrama radi, ali mislim da će nam to tačnije približiti Cica Gojković. Cico, izvoli. Zdravo, Cico. Dobar dan, dobro večer, ne znam ni je li dan ili noć vani.
Kao što sam rekla, dolazite nam iz Postojne. Da. Koliko dugo već teče saradnja sa Srpskim društvom Sava Hrastnik? Pa ja mislim od samog početka. Od samog početka, Da, bravo. da. Vi ste nam večeras izabrali da se predstavite igrama Sa sa Ozrena. Ozrena. O kakvim se zapravo igrama tu radi? To su jako lijepe igre. Verujemo. Nama najljepši zato što je to naš rodni kraj. Većina naših članova potiče sa toga područja, to su igre koje se igraju cijelim stopalom. To su igre koje isprepletano su pjesma i igra skupa, ne ide jedno bez drugoga. Znači, glavni instrumenti su šargija, violina i dvojnice, što mi nemamo, recimo, danas u našem izlaganju. Međutim, naša narodna nošnja je, kao što vidite, nešto što se ne radi više. To je original, to je staro već jednih 70-80 godina. Znači, igramo po Trkušu, Okolicu, Trojanac, Sitnicu. Uglavnom, to je to. Divno. Pa ajmo da uživamo, da nam sitno zatrepere ovdje članovi društva iz Postojne.
tega moraš zvižati. Kaj slušaj, krči. Prejta prva muška ni. Bolje začeti. Dej, ker jaz ga lepše bolj zvignem. Jaz gremo zdaj na 10% pa tiči. A gremo za pol doj. Za pol doj. Zagotovo ni lepšega, kot pa, da med seboj sodelujejo skupine različnih narodov in narodnosti. Mi potujemo naprej v Belo krajino, kjer nas že čaka Joži Brečko. Pozdravljena, Joži. Ja, pozdravljeni v Beli krajini. Povejte nam malo, odkud nam prihajate, iz katere folklorne skupine? Ja, smo folklorna skupina iz Trbovelj. Sej mislim, da nas gledalci že dolgo časa, ker poznajo. Ja. Kako je pravzaprav prišlo do sodelovanja med vami in skupino Sava Hrastnik? Ja, mi, ker mislim, da od vsega začetka že sodelujemo, ukolikor je mogoče. In drugače pa nekaj nas je tudi domačinov iz Hrastnika, ne, tako da se poznamo, ne, in nas je Cvetin povabil med sabo, mislim med njim, k sebi nas je povabil, no. Je prišlo prav, ne, Cvetin, da ker smo vam posodili tudi upanke, ne. Ja. Kolikor vem, so plesi iz Bele krajine najbolj arhaični in so se najdlje ohranili. Obstaja kakšna posebna značilnost za te plese?
Ja, to je iz časa uskokov, pravijo, da so ostale eni ostanki, ne? In zato je to tudi ostalo kolo, ne? Edino dol v Beli krajini. In par besed, da vam povem še, na sončni strani Gorjancev, vse do meje s Hrvaško, leži dežela belih brez in belega lanenega platna. To je Bela krajina. Folklorna skupina vam bo predstavila običaj jurjevanje. Za ta običaj je značilno, da moškega oblečejo v zelene brezove veje. Ta hodi od hiše do hiše in na vrata zatika brezove vejice. To naj bi prineslo srečo in dobro letino. Odlično, bravo. Pa poglejmo ta običaj in se majčkeno zavrtimo vsi skupaj.
cijelo Šibeniku. Iz Bele krajine spremni smo za put Republike Srpske, a tamo se već čuju odjekivanja kozarskog glasa. Ja sam imala tu priliku da na tehničkoj probi čujem onako pravi muški bas. A Nedeljko Gajić će nam obrazložiti kako se to pevalo i na koji način to sada rade članovi Srpskog kulturnog humanitarnog društva Desanka Maksimović Celje u pevačkoj grupi Ojkača. Dobra večer, prvo bih pozdravio sve prisutne. Hvala vam što ste se odazvali i uzeli malo vremena da poslušate i nas. Dobro večer, Nedeljko, i tebi. Da. Šta je značajno za taj podkozarski glas? Kako ste došli do toga da negujete baš pesme iz tog kraja? Pa ja lično za sebe govorim, za sve ostale u moju skupinu, mi smo kao djeca još mali bili, pošto smo tu u Sloveniji duže vrijeme, odlučili smo se da se, u stvari mi smo i članovi Srpskog kulturnog humanitarnog društva Celje već od 90. godine kad je osnovano, a mi djelujemo već 5 godina u Sloveniji. Bili smo po Italiji, budemo u Srpskoj republici i svačno podnat. A šta da vam kažem za Ojkaču? To je jedna Ojkača pjesma koja se ne može svagdje da pjeva. To je ojkanje, to što znači ovdje, tu, na tom mjestu. A pjeva se najviše u krajini. To znači ispod Kozare. Od Novoga Grada, Kostajnice, Dubice, Bosanske Gradišće, Laktaša, Banja Luke i Prijedora. Ojkača. A naročito su se pjeva u Podkozarju. Odakle smo tu i recite. Sjajno. Htjela sam da pitam još, obzirom da mladi teško prihvaćaju tu izvornost, kakvo je interesovanje mladih za taj podkozarski glas? Pa mi se trudimo, naš zadatak je da ostvarimo mlado društvo, a mi moramo biti njima primjer i kako se to radi. Moramo im mi pokazati da oni to jednostavno zavole to. Tako je, na mlađima svet ostaje, a stari uvek podupiru. I koje ćemo pesme večeras čuti? Pa čućemo naročito one s Kozare, a na kraju je najznačajnija pjesma. Mi pjevamo tu pjesmu. Mi smo braća s Kozare planine, vidimo se iduće godine. Ajde da uživamo u ovom lepom programu. I neka dolazi jedan po jedan, ja ću da predstavim tu grupu, pošto smo mi mladi već 5 godina i penzioneri i svi tako da poznaju. Znači, tu su i braća, i menjaci Hrvaćanin Zoran, mladi penzioner, Miladinović Željko, on je radnik, moj kum Savić Mile, prvak, Željko Dobrijević, Hrvaćanin Mile, brat Zoranov i naš bursać Aco. To je različito, svi smo iz Podkozarja, a i ja su moja malenkost, čuli ste za mene Nedeljko Gajić. Ja ću nešto malo da pomognem, malo. Sjajno. Trudit ćemo se. Ajmo da pevamo. Hvala. Kozarčani, Kozarčani,
Kako mrakovica, oj, mrako, mrakovica, odra, daje svima, oj, mrako, mrakovica. Zapjevajmo, braćo, kao lani, zapjevajmo, nek se znade da smo kozakani od djevojkoj. Otkad nisu braća zapjevala, otkad nisu, otkad daje selo neve, selo od djevojkoj. Javoj, javoj moja, Milano zelena, povaljate djevojka malena. Mi smo braća, Kozare planine, vidimo se opet do godine. Vidimo se i mi pre već u sljedećem bloku. Ker je nocojšnji festival, tako kot sem že rekla na začetku, namenjen različnim žanrom, so z nami tudi članice plesne skupine Šekaja. Verjamem, da je tudi vam naslov zelo zanimiv, zato prosim Ano Mahmutovič, naj mi se pridruži in naj nam kaj podrobneje pove o skupini. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Sem članica plesne skupine Šekaja. Šekaja, odkot ime? Ime je nastalo iz imen članic, ustanovnih članic skupine. Sicer pa, kot lahko tudi vidite, naša folklora oziroma naši plesni nastop danes bo nekoliko drugačen od ostalih točk. Namreč plešemo orientalski ples. In danes bomo predstavili v prvi točki orientalski ples s pahljačami in v drugi točki moderni orientalski ples. Odlično, pa poglejmo še nekaj drugega, kar ni folklora. Pozdravimo še enkrat plesno skupino Šekaja.
Čujelo, čujelice, čujelice,
čuj zorice, ja ravno olo samo da sam htjela. Žedna bi te provode prevela, čujelo, čujelice, čuj zoro, čuj zorice, žedna bi te provode prevela. Zasponije dragi na zelenoj travi, bijela vilo, oko njega vile, kolo uhvatile, bijela vilo, pročte me se vile, moje posestrime, bijela vilo, nije meni vile do vašeg pjevanja, bijela vilo, već je meni vile do mojega jada, bijela vilo, srce moje vene, vene vako mlada, bijela vilo. Devojke pevačke grupe Hrastnik prizvale su članove Srpskog društva dr. Mladen Stojanović, izvinjavam se, dešava se, koji nas odvode u Levač. Koliko su zapravo mladi zainteresovani za srpski folklor i kako se u Velenju bore sa tim problemom, reći će mi Aleksa Radovanović. Zdravo, Aleksa. Zdravo svima. Ti, kako znam, nisi rođen ovde u Sloveniji, je li tako? Ne, nisam. Došao sam pre otprilike recimo 3 godine. Pre 3 godine. Odakle nam dolaziš? Dolazim iz Čačka, zapadna Srbija. Divno. Kojim povodom si ovde u Sloveniji? Pa došao sam prvenstveno zbog fakulteta, ali eto usput desilo se da i počnem sa igrom u Srpskom društvu dr. Mladen Stojanović i kako je to sve krenulo, malo po malo postali smo članovi, tu sam došao sa bratom i desilo se jedno veliko druženje, kao porodica smo već postali. Sjajno, uvek se prvo stiču drugari i prijatelji, pa se onda dolazi u društvo. Kaži mi još nešto, vi mladi studenti koji dolazite iz Srbije, kakvo je interesovanje ovde u Sloveniji za srpski folklor? Pa što se tiče među studentima, ima nekog interesovanja, ali retko ko je spreman da neki svoj doprinos, recimo da izdvoji slobodno vreme i da ga posveti tradiciji, kulturi i folkloru uopšte. Sjajno. Nošnja ti je divna, pa mislim da možemo da počnemo da igramo. Naravno. Pozdravimo članove Srpskog društva dr. Mladen Stojanović iz Velenja. Sinoć konji ne dođoše kalino, kale vile vito pero zeleno, a ja pođo da ih tražim kalino, kale vile vito pero zeleno, sred tog dragog nasred mosta kalino, kale vile vito pero zeleno, ljubi smo se dok bi dosta kalino,
Ja sam ubeđena da kad ovi studenti vide ovaj snimak, da će se svi priključiti u ovo društvo. U prvom bloku čuli smo momke iz Celja kako grme ovde. Jesmo saglasni da ih čujemo još jednom? Ajmo, momci, izvolite. Mala moja iz drugoga sela,
Punce plesne skupine Šekaja so prej kar zatresle to dvorano. Tako da verjamem, da jih želite videti še enkrat, uživati v njihovem drugem delu nastopa, v njihovi mladosti in lepoti. Izvolite. Na makedonski praznik Pročka vem, da se izvajajo odpuščanja in se prižigajo obredni ognji. Kaj to pravzaprav pomeni in o kakšnem obrednem običaju govorimo, bomo vprašali Metodija Zlatkova. Metodi, zdravo. Pozdravljeni, lepo zdrav vsem skupaj v imenu Makedonskega kulturnega društva Sveti Ciril in Metod iz Kranja. Dobro nam došli v Hrastnik. Hvala. Zanima nas, kakšen je to običaj Pročka, zakaj pravzaprav gre? Pročka je običaj, pri katerem gre za odpuščanje med ljudmi za grehe storjene med letom. Prižigajo se obredni ognji, potem ljudi pojejo zraven in potem vsak udeleženec ima za nalogo 3-krat preskočiti ogenj in na ta način bi se rešil nadležnih insektov, kot so uši, bolhe, komarji in tako naprej. Aha, zanimivo.
Ta obred ima poganske korenine. Pravzaprav nam je vsem potrebno vsak dan odpuščati grehe, ne? Tako da poglejmo si običaje društva Sveti Ciril in Metodij iz Kranja. Pali se ogenj, mačka se fali, kje te podpali, orata kopata. Натичичо стрелката, дай ми я керката, ората копата.
Često nas ljudi pitaju zašto baš folklor. Narodne igre nekada su imale glavnu ulogu u socijalnom životu stanovnika, sela i gradova. Na igrankama i prelima mladi su se upoznavali i družili, gradeći velika prijateljstva i ljubavi, a stariji su se setom sećali doživljaja iz mladosti i uživali u igri i pesmi svojih potomaka, pa i zaigrali sa njima. Iako mnogi smatraju da folklor ne priliči savremenom životu, sve više onih koji vole da zaigraju u ritmu starih narodnih pesama. Mnogi su krili da idu na folklor jer nisu znali kakve reakcije će probuditi u društvu. Ali odrastajući uz igru i gradeći se kroz brojna iskustva, shvatili su da su u prednosti u odnosu na svoje vršnjake baš zbog svog hobija. Potreba za upoznavanjem sa tradicijom, druženjem i igrom prisutna je i danas, pa mnogi rado odlaze u folkloraše. Hvala vam što ste večeras ovde upravo zbog toga da svojim aplauzom, osmesima i punim srcima podržite vaše i naše folkloraše Srpskog kulturnog društva Sava Hrastnik. Pored folklora, čuli ste i žensku pevačku grupu Društva Sava, koja nažalost, na sreću nas, ali nažalost za ova teška vremena, počela da radi baš pre nepunih godinu dana, kad je bilo najteže. Podržimo ih još jednom velikim aplauzom. Verujem da vam je juče u sećanju ostala bogata nošnja okoline Beograda, u kojoj je igrala i članica Aleksandra Kovanović. Priliku da vidite igre iz okoline Beograda imaćete i večeras, a ja pozivam Aleksandru da mi kaže odakle se stvorila ta ljubav prema folkloru i pevanju. Aleksandra, zdravo. Zdravo. Prvo, u ime domaćina večeri bih htjela da zahvalim svima koji ste došli, da nas podržite, svima koji su došli ovde da igraju na ovoj sceni i svima koji ste na neki način upotpunili ovo veče. A ljubav prema folkloru, ja mislim da je to kod mene urođeno. Dolazim inače iz Kragujevca, okolina Kragujevca, Srbija. I nekako, ne znam, rasla sam u toj sredini gde su se svi na neki način bavili ili igrom ili pesmom koja je težila ka tome, ka tom očuvanju tradicije, tog nečeg starog koji su naši preci nekad, ne znam, šta su oni radili, čime su se oni bavili, kako su se oni družili. Zaista je sjajno znati da postoje ovako mladi ljudi poput Aleksandre koji još uvek neguju i čuvaju tu našu srpsku tradiciju ovde ipak daleko od svoga zavičaja. Poželimo Društvu Sava sreću u budućem radu, a mi uživajmo još jednom u igrama iz okoline Beograda. Beogradski mali pijan, potopila sam.
Još, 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 još. Nažalost, uvek ono što je lepo ima svoj kraj. Tako smo i mi došli do kraja ove večeri. Ja verujem da ćete otići iz ove sale bogatiji za jedno novo iskustvo, za jedno lepo veče koje će vam ostati urezano u vašim sjećanjima. A sada zamoljavam predsjednika društva, gospodina Cvjetina Neškovića i članice društva Slavicu Tripunović i Karmen Vrtačnik-Vukajlović da vam podele zahvalnice. Najljepša hvala za sodelovanje folklorni skupini Svoboda iz Trbovlja. Hvala dragim prijateljem Makedonskem kulturnemu društvu Cirilin Metod iz Kranja. Sigurno ćemo ponovo rado zapevati i sa članovima pevačke grupe Srpskog kulturnog humanitarnog društva Desanka Maksimović iz Celja. Hvala našim folklorašima sa Ozrena, Srpskom prosvetnom društvu Nikola Tesla iz Postojne. Hvala dragim prijateljima. Hvala dragim prijateljima koji su bili oba dana sa nama za vreme festivala i uveličali naš festival Srpskom društvu dr. Mladen Stojanović iz Velenja.
Vaša srca so zagotovo ogrile tudi članice plesne skupine Šekaja. I naravno ove večeri ne bi bilo bez naših dragih domaćina Srpskog kulturnog društva Sava Hrasnik. Ja bih vas želela pozdraviti u imenu društva Sava Hrasnik i ne bi bila ova večer tako lijepa kad mi ne bi imali našu lijepu Snježu koja je povezivala i vodila 2 festivala, juče 17. i danas 18. i sigurno ne bi tako izgledao če ne bi bilo nje. Snježo, hvala ti. Hvala od srca društvu Sava Hrasnik, hvala na poverenju, hvala na divnoj saradnji koju imamo i nastavljamo dalje septembra naravno. Hvala i vama. Još jednom hvala što ste bili večeras sa nama i Bože zdravlja, vidimo se na sljedećem 19. festivalu.
Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Ponedeljek je dan za Reporter.